Vide se da nisam ekstremni sportista što se tiče ovih bajkova, šetanja. Tako da sam sa kežmanima i sa ekipom Host Ghost dogovorio da napravimo jedan mali giveaway. Postao sam ćale. Dobar dan, dobri ljudi. Dugo se nismo videli. Pozdrav sa Koponika. Ajmo. Užurbani početak videa. Zašto čekaju me momci? Zato što idemo na turu i bajkovima. Dakle, malo da se vozimo po ovom divnom kopu. A zašto kasnim? Postao sam ćale. O tome ćemo kasnije. Ej, ko je pratio priču u prethodnim vlogovima, sećate se da sam malo prestao da pijem kofein na jedno 7-8 dana. Mogu vam reći da su efekti toga neviđeni. Dakle, ja sve vreme pričam da treba odmoriti receptore. Ni u jednom trenutku nisam našao za shodno da ja to uradim. To, boga mi, par godina. Sada, kako sam odmorio, mogu vam reći ili dva espresa dnevno ili jedan oko. Neviđeni rad. Bukvalno je to, taj fazon, ono, jedna kafa i na žurku. Svima preporučujem da odmore od kofeina i onda da ga koriste onako sa potrebom. Umeren, živjeli? Pogledaj koliko se toga gradi na Koponiku, a nema mesta, brate. Svuda po svetu u ski centrima stvarno jeste tako. Nismo mi jedini gde je tako. A ono po čemu smo mi jedini je totalno loša infrastruktura. Tako da ako pričamo o Kopu kao ski centru, ove ulice koje su iz ove magistrale nastale i hotelčine u njima, mislim da tu nema prostora da se skija. Ali u svakom slučaju, lep je vazduh. Može se dođe da se zableji. Dakle, nije sve tako crno, ali nismo ni baš dobro odradili posao. Moglo je to bolje. Vidi pogled, vrati. Kako će da pukne dva sprata sad ovde, bit će... Vidi nebo kako je lepo. Dobar dan! Ja se izvinjam, da li se vi sećate kako je kad beba ima grčeve? Vreme je novac! Kad dobiješ bebu, vreme nije novac. Ja se izvinjam, imamo malo grčeva. Dobar dan. Ništa, teško, proće, prođe. Dobar dan, evo ga, Host Ghost, slično, dobar dan. Momci, ja se nadam da vam neće smetati da se ponekad nađete u kadru. Evo, redno, navikli smo. Kako, koji? Jesi. E, izvinjavam vam se, momci, stvarno, ali mala ima grčeve i onda je nekad red na mene, znaš, a mama da odspava. Znate kako to ide. Divni kite loop, ovde bi mogla neka zgrada da se stavi, što da ne? Pa evo, ulica od početka, zgrada. Što ovaj ćošak isto da bude prazan? Šteta što nije više o... Brate, treba bre izgraditi. Pa vidi kakve lepote, čari Koponiku. Bukvalno. Znaš šta je vesnik proleća na Koponiku? Šta? Bagir, bre. Znaš šta možemo jednog dana kad postanemo dovoljno moćni, glavni grad Srbije da bude Koponik? Tako je, jasno. Biće infrastruktura, vidi ulicu, brate. Pa nam teško, brate. To sam vam ljudi priča sad, vidi ulicu. Aj, ja... Čini mi se da smo na jako dobro mesto da pogledamo od ozgo. Da nisam ekstremni sportista što se tiče ovih bajkova, šetanja, muda na sedište i tako da... Nemoj da misliš da se ljudi samo naviknu, to ne može da očvrsti. To je to. Očvrsni ili se navikneš. Šta je, momci, odmor moje prostate je gotova. Brate, ovo smo zbog tebe stali odmah da ti kažem. Znači, sledeći put dođeš ovde spreman, dečko. Ja, pa evo te, ja sam najveća baba ovde, ladno. A sad smo pričali, ja sam najmlađi. Očekivali smo mnogo više, ne? Istro. Bar zbog godina, ako niš. Da, da, da. Da, da, realno, realno, realno. Ali dobro mesto za pauzu, je, nije ošte loše. E, Mare, šta si rekao, preko Host Ghost može ovo da se uzme, a? Ovo je zajednički projekat Kite Loop kluba i Host Ghosta. Znači, Ljan mi naš brat. Tako je, Miljan Bošković, zove se e-bike Koponik. Gde ljudi mogu da saznaju više o tome? Instagram e-bike Koponik ili e-bikekoponik.com. Pokaži u kadru gde želiš da se pojavi adresa. Evo, ovo. Izvolite.
narandžasti bajci je poseban, jedino ja bi dodao ovu. Zvonci. Ja se izvinjam. Drugari, vidite i sami, nikad jača akcija, bukvalno. I eto, ako razmišljate šta da radite leti na planini, šta radite u prelaznom periodu, top stvar, stvarno. U svakom slučaju, mislim da treba posjećivati ovako mjesto i pogledao. Video, opa, pade bajs. Video sam bukvalno 1-2 auto dok idem sve ovo vreme. Malo zeznuto za prostatu, ali nije loše. Poznali ste mog druga Mateju ili ga znate od ranije. Ko prati fudbal duže vreme, on se seća iz Partizana i dosta evropskih klubova. A sada, mjesto gdje sam smešten, dakle kod njega u planinskim kućama, saš da viš, sljedeća scena je tamo. I evo me gajbi drugari, dobro je, konačno sam stigao, ovo je divna avantura, nadam se da iz ovih kadrova možete barem dijelom provalite šta se tu događa, svakako, svakome preporučujem da dođe na kop, da uživa. To što mnogi pričaju, mnogo izgrađeno, jeste, brate, vidi ga fudbalski teren, vidi zgrade, to jeste istina, ali opet ovo je toliko prostranstvo, toliko šume ima da ti tu ne možeš da budeš u gužvi, jednostavno pravo je uživanje. Imam i dva zaključka sa ove ture koje hoću da vam kažem. Prvi, navikni se polako na bicikl, a ne kao ja uzbrdo, nizbrdo, po kamenju, 35 km, ovo je bolelo ničiju zemlju. Druga stvar, ja ne znam kako ljudi voze običan bicikl posle ovog elektronskog, s obzirom da ti ovo daje ozbiljnu brzinu, pogotovo uzbrdo, ne znam kako to ide. Nego, ovdje smo se našli da vam pokažem divne planinske kuće Kežman, stvarno uživam ovdje i nije što mi je Matija brat, nije što su me doveli ovdje da uživam, nego što, brate, ovo treba da vidite, gledaj sad. Evo nas, dakle, ovdje ulazimo. Ovo je kuća broj 1. To je recimo kuća smeštaja za 6 ljudi. Sa druge strane je džakuzi. Napolju, naravno, planinski fazon. Ovdje se sada gradi restoran. Dakle, ovdje će da se pravi klopa, pošto sve ove gajbe u suštini idu i sa doručkom. Verovatno postoji i opcija večere. Ovo je kuća u kojoj sam ja. Nas ima sada petoro, to kao znate, jel tako? Znate da nas ima petoro? Ili ne znate? Sad ćete saznati. Dakle, ima nas petoro, ali ovo je prilično velika kuća za nas, ali nju ćete i moći da vidite. Idemo dole, evo je još jedna kućica, između njih je bazen. Ljudi, znate kako ovo izgleda, samo kad je leto, kad je bazen otvoren, inače bazen se greje, a sad baš nije neka prilika da se to radi. Ovo napred je mjesto gdje sad idem da se sunčam i vidite dole u dnu dvorišta šta se dogodilo. Dakle, hot tub i saunica. I sad ono, nadao sam se negdje da voda neće biti topla jutros, nego ledena da se ubacim. Nažalost, to se nije desilo, ali saunica vidite i sami. To uopšte nije loše. Ća, ća. E, sad je prilika da odemo u kuću. Svašta zanimljivo. Obećao. Opala, gdje ste vi mali šani, a? Da li ste vas dvojica pet friendly, jeli? Šalim se, ljudi. Evo nas u kući. Gle ovo, odmah tu jedna klonja. Vidite i sami kako to izgleda. Neću mnogo da smaram sa klonjom. Izlaz na gornji sprat, to ćete isto vidjeti. Evo nam je dnevna sobica. Brate, prava planinska kuća. Želim ovako da napravim. Evo je kuhinja, full opremljena. E, sad da vidimo ko je to napolju. I šta se tu napolju događa. Dobar dan. Gdje ste, devojke? Gdje ste? Cijelaviću mali, gdje si? Njau. Treba da znate ovu osobu. Zove se Iskra Vukašinović. Ima ovaj prčasti nosić, jeli bre. Moja beba, ej. Srećko, pokaži nam malo tu po kraju, ajde. Gdje je to? Gdje je to nešto? Ne znam nija šta. Gdje je burpi? Evo. Drž ga tamo, drž ga. Ništa od kavge, ne mogu da ih nagovorim, ali gledaj sad kuću. Ba, milina jedna. E sad, treba vidjeti ostale spratove. Dakle, ovo su vrata na koja smo ušli i sada... E, ovdje je raj. Pazi ovo, inverzioni sto. Ko ne zna, ovo je jako dobar alat za leđa. Dakle, ovdje ćeš da zakačiš noge, ovdje ćeš da legneš i onda ćeš preko ovoga da prebaciš sebe i da bleš kao slepi miš. Jako dobro, trakcija, rasterećivanje pršljenova, meni u nekom trenutku pomoglo. Mogu da kupim jednu ovakvu. Nego, evo ga, parno kupatilo,
pali se na tajmer posle. Ovo je džakuzić, kao što možete da pretpostavite. Voda čista i on će se upaliti, evo, saunice, neizostavna stvar, sto za masažu, to je to. Ostaju nam još sobe na spratu. Evo ga. Ovde smo spavali, dakle, malo je zeznuto, ali ima i krevetac, kamin, sve što treba. Tu smo. I još jedna takva soba. Evo ga. I tu smo spavali. Kad imaš dete, onda se spava na sve načine. Još jedno kupatilo. To je to. Jajde, kad sam već tu. Evo nas. Dečija soba. Tu naravno ima TV jer mora se cepa Sony. Fliper. Ne znam zašto. Kreveti. I to je to. I naravno, za kraj. Taran. Ovim završavamo turu iz ove predivne kuće i uopšte sa ovog Kežman imanja. I ako vas više zanima, pogledajte na Instagramu, dakle, Kežman Mountain Houses. Bacite pogled, strava stvar, i pogledajte Host Ghost RS, zato što je to mesto gde svakako možete da nađete dobar smeštaj na kopu, a i u Beogradu, a i još neke gotivne stvari kao što je bila ova i bike tura, stvarno strava. U svakom slučaju, ova divna gajba me inspiriše. Znate da želim da napravim svoju kuću van Beograda. To se konkretizovalo i sad kad sam video ovo, jako malo će da se razlikuje. U stvari, samo ću na ovom glavnom nivou da dodam još jednu sobu koja može da se spava. Podzemlje, naravno, ovo koje ste videli, moj prvi nivo će biti nešto drugačiji. Samim tim što je veće, jeli, u osnovi, gornji sprat će imati još jednu sobu, ali to je to. Sviđa mi se i ovaj planinski fazon i sve ostalo, a želim i vama da se svidi ovako nešto i da budete što više u prirodi. Za početak, hop na kop, što preg na kop, bilo gde. Ovo rajsko mesto zaslužuju svi moji superhumani, tako da sam sa Kežmanima i sa ekipom Host Ghost dogovorio da napravimo jedan mali giveaway i da nekome dodelimo dva dana u jednoj od ovih specijalnih kućica. Dakle, imate svoj spa centar, saunica, džakuzi, još mnogo toga. To sve treba da se desi do 5. decembra, a za učešće potrebno je zapratiti Kežman Mountain Houses na Instagramu i na mom poslednjem postu koji se odnosi na ovaj giveaway treba tagovati dvoje ljudi. Dakle, nije veliki zahtev i možeš da dobiješ smeštaj na dva dana u ovim divnim kućicama na kopu i one primaju do 6 ljudi, tako da može da bude baš dobro zezanje. A u mom sledećem vlogu Mateja Kežman će lično da izvuče dobitnika nekog svog brata od tetke, tako da ako vidite prezime Kežman, znajte da sve ide preko veze. Kakav sam detalj zaboravio, umalo da totalno zaboravim da ovo treba da bude u videu. Gledaj, brate, prvi tim stoji tu lepo. A u njemu jedna pljoskica, šteta što više ne pijem rakiju, bar ne tako intenzivno da mi treba pljoska. Jedan upaljač, odlična stvar da se napravi požar. Ima neko benzolovni, Host Ghost, privezak, šmekerski dosta, zar ne? To je to, sad je vreme za šetnju. Mala, ja možda požuriš malo, izvini, stalno tebe čekamo. Neozbiljna si baš dosta i uopšte nisi ažurna, vidio, samo maše nogicama. Bući, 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 bući. Kardio, drugari, nije najva situacija uopšte. Bući, bući. Vidi ga, bući. Ćao. Pa ljudi, pogledajte tamo, pogledaj ti kameru tamo, to je kamermanka. E, to tamo. To tamo, to ti je Kosovo, brate. To ti je jedan od najlepših i istorijski sigurno najobeleženijih delova Srbije. Trenutno nešto nam mrse, ne upravljamo njime totalno. Ali znate i sami da je istorija jako dugačka stvar i da se stvari menjaju. Ja sad mislim da ovakav dan, i ja kao njegov vlasnik, pa da, to je moj dan, ja sam njegov vlasnik, zaslužujemo jedan dobar kraj sa pogledom na prirodu i onako, prijatno neko iskustvo. Vidi ovo.
To je to, brate. Ovo preporučujem svima da imaju kod kući. Pazi, ovde se loži vatra, ali u suštini voda i ne mora da bude topla. Ja sam se tom jutros nadao, kao zamisli, brate, voda se oladila u toku noći, ali nije. Sad mi ostaje samo da uđem, gle sad. Burazeru. Pa ovde ne može se blej. Ali je toplo. Može da se navikne. Da vidimo šta kaže. Brate, koliko je toplo. Ja ne znam za vas, ali ja imam veći problem sa toplotom nego sa hladnoćom. Ne znam zašto, ali i to treba popraviti. A šta kaže temperatura u 45 stepeni, nije uopšte najbolje. Sad ću vas premestiti ovde. Gledaj sad. Gdje ste, vre, drugari, koliko je ovo dobra stvar. Ja ću ovo sebi napraviti, to je definitivno. Samo treba videti koliko brzo može da se ohladi. Da li ja uveče mogu da budem u toploj, ujutru u ledenoj vodi, bez da je menjam? To je dobro pitanje, ali ozbiljna građevina. Drugari moji, prvo da vam se zahvalim na velikoj podršci. Dakle, napravio sam pauzu od mjesec dana sa snimanjem za YouTube. Toliko je poruka stiglo da to nema nigde. Nisam uopšte kapirao da će to tako biti. Iskreno, mislio sam ono kao mjesec, dva te nema i to je to, ljudi te zaborave. Ali uopšte nije tako, kanal i dalje raste manjom brzinom nego što je to radio, ali opet je kako raste i koliko je poruka stiglo, gde su videi, nemoj da prestaneš da snimaš, kad će novi video. Hvala vam na tome. U svakom slučaju idu novi videi, više neću da obećavam ništa. Tome me život naučio u prethodnom periodu i to ću sad da vam ispričam priču malo, jer mislim da je baš važno. Vratio sam se s mora oko 1. augusta i nikada nisam pomišljao da mogu da imam više stvari pod kontrolom, da je sve kako treba, da imam dobar plan, da ništa ne može da me poremeti. I onda me naučilo lekciju. Vratio sam se u trenutku kad treba iskra da se rodi, kada treba da sredi malo stan, poslovno još neke stvari da se dese, još jedno lasto ovamo tamo. Međutim, kad sam se vratio, sačekalo me, majka mi nije bila dobro, kao nešto naivno ovamo tamo. U svakom slučaju, bila je jako bolesna, to se saznalo posle par dana, preminula je. Toliko me to poremetilo, pogotovo paralelno sa rađanjem iskre. Ja sam očekivao da svakog dana mogu i da slavim i da tugujem, mislim, ako je to uopšte moguće, naravno, to te izmesti totalno. I eto, to mi je život uradio u suštini uz još nekih par challenge-a, dakle još je toga bilo na samom putu, ali daleko dve najveće stvari pored kojih nije vredno ni pomena da pričamo druge stvari, ako već pričamo nešto lično, znate da ja izbjegavam da mnogo pričam ličnih stvari, ali je toplo ovo, da brate. U svakom slučaju, nemojte da budete sigurni kad planirate, budite u fazonu, imam usmerenje, ja mislim da će tako biti, neko kaže uz Božju pomoć, neko kaže Bože zdravlja, neko ne meša Boga u to, neko ima ovog ili onog Boga, nebitno je u svakom slučaju, mislim da treba biti oprezan, treba imati dobro usmerenje i treba biti spreman na sve, tako da eto, to je u suštini i razlog mog mjesec dana odsustva, sad vam naravno neću reći od sad će da budu dva videa nedeljno, mada ja to želim i sve stvari želim da podesim tako da mogu ja da radim baš ovo što radim, zato što mislim da je to dobro i znam da je napravilo dobar uticaj, tako da u svakom slučaju očekujte taj nastavak bez nekih obećanja, ali možda bude i više, možda bude everyday vlog, brate, ko zna. U svakom slučaju, eto, to je taj mali segment, malo nekih ličnih stvari koje mislim da treba da znate, zato što vam ja uvek odajem utisak nekog neuništivog, nekog ko ga ništa ne može da poremeti, ali iako sam snimio par videa od kad se to desilo, mogu vam reći da je koncentracija i sve ostalo, pogotovo kreativa, bilo na nekom sumnjivom ili promenjivom nivou, tako da nadam se da je to i za mene. I evo ovaj odmor ovde kod mog burazera Mateja Kežmana je baš to, baš neki trenutak kada stvari treba malo da se preokrenu, da se ja vratim sebi što sam ju uradio ovo dva dana. Videli ste turu bajkovima, videli ste šetnju, videli ste prirodu i ono, neopisivo je kako je ovo ovde. Tako da eto, to sam ja vama ljudi hteo da poručim. Osim toga, naravno, posjetite Kopaonik. Očekujte dobru priču od mene. Sjećate se kad sam stavio ovu fotku na Instagram, kad sam vas pitao od čega želite više da vidite. Tad sam, na primjer, opet mislio, evo ga, imam ga. U stvari, lagano, brate. Lagano. To ti poruka ovog videa. Lagano. Vidimo se u nekom od sljedećih klipova. Hvala na pažnji, drugari. Pozdrav od Vuka. Ćao. Evo za one koji su ostali posle špice. Još jedan samo mali pogled na prirodu okolo.